Slušajte novu stvar. Slušaj novu stvar. Kako nešto novu stvar? Slušamo. Ajde, slušaj. Ajde, za vas jeste prijatelji. Ajde. To je friško napravljeno, 10 dana ima. Friška roba. Ajde. Ajde, šta ću se citirati? Slušaj vamo. Ovako, slušajte. Slušamo. Klaudi, od Londona pa do Njurka, od Njurka do Hongkonga, od Hongkonga do Tokija i Yokohame. Svuda sam bio ja, ali mlada Klaudija nije znala da je luda volim ja, ali sada zna, nek se zna da je Klaudija moja devojka Kiss. Bravo. Kakav umjetnik. Kakav umjetnik, a ne vi. Bratko! Bratko, slušaj! Bratsko. Zašto imaš tako velik nos? Šta? Zašto imaš tako velik nos, bratko? Puši kurac, ajde. Ajde, ako voliš, jedan